Ja sam danas ovde zato što je ovo jedan ozbiljan posao koji je urađen na ovoj pruzi za teretni saobraćaj. Železnice Srbije su sopstvenim sredstvima, što ja mislim da je veoma značajno, popravile ovu prugu. Gubitak koji Srbija ima zbog toga što ova pruga nije radila od 15. maja do juče, ja mislim, je preko 1,5 miliona evra. Toliko smo izgubili i zato mi je drago što je to danas popravljeno, sređeno i što saobraćaj ide. Nije još uvek ona prava projektovana brzina koja treba da bude, ali verujem da će uskoro i to biti. I to je samo jedan od poslova u ovoj obnovi infrastrukture, dakle i putne i železničke. Dodatno, mi smo se inače u ministarstvu i vladi dogovorili da jedan od prioriteta jeste da učinimo sve da železnica i da železnički saobraćaj prosto bude mnogo efikasniji nego do sada. Pored, naravno, određenih organizacionih promjena unutar same železnice koje su počele, mi smatramo da svi ovi projekti koji su vredni oko 1 milijardu evra unutar železnice moraju još efikasnije da se realizuju. Tu smo kao vlada da to podržimo i da prosto železnica zaista bude deo te evropske železničke mreže. To je naš cilj. Dakle, ne možemo samo se baviti putevima, mora mnogo više da se radi sa samom železnicom. Taj kredit i sporazum sa Ruskom federacijom i svi aneksi koji se potpisuju će biti realizovani. Ja sam pred 2-3 dana imala prvo razgovor sa ljudima iz Moskve koji su dolazili ispred ruskih železnica i razgovarali smo o nekim proceduralnim problemima koji su se pojavili u davanju licencije, u tome da uvedu podizvođače i tako dalje. Govorim gotovo za sve anekse, aneks 2 i 3. Ali ono što smo mi sad uradili, mi smo imenovali dakle, ministarstvo mentore za sve što projekte, što kredite, tako da ćemo ovde da zajednički uradimo sve što možemo. Aneks 1 ide svojom brzinom. Hoću da kažem, znači realizovat će se. Ovo što direktor kaže, da, prioriteti jesu koridor 10 u svakom smislu da reči, dakle i železnički i putni, ali to ne znači da se ovo neće raditi. Dakle, više mislim da je problem bio u nekim proceduralnim stvarima nego u svemu drugom. Ne u novcu, ne u svemu drugom. Samo 60 miliona evra su štete na putevima, dakle bilo lokalnim, bilo prvog i drugog reda, ozbiljne štete i na železnici, na pruzi Beograd-Bar i tako dalje, ali ja očekujem da ono što smo zacrtali kao zadatak i kao plan, do 1. oktobra sve štete u infrastrukturi, kada govorimo o putnoj železničkoj, bit će popravljene. Dakle, od 1. oktobra mi ćemo imati puteve koji su potpuno sanirani. Ovom prugom prolazi 3500 vozila na godišnjem nivou. 12 miliona evra je naša dobit. Ovom prugom idu teški vozovi, dakle nema putničkih vozila, bruto je, neto bruto je oko 1000 tona po vozu. Mi smo imali gubitak koji 45 dana oko 1.520.000 evra. Drugo bitno što je ona više međunarodna karaktera trasirana. Dakle, vozimo robu za Slovačku, Poljsku, Sloveniju, Bugarsku, Albaniju, vozimo hemikalije, opasne substance, vozimo težak teret i ona je utoliko bitna, a i velike su intervencije stranih željezničkih uprava sa kojima imamo i ugovorene obaveze na kraju krajeva. Doduše, niko ne traži sada da plaćamo penale za ovo, jer je ovo ipak nešto vanredno, ali mi imamo obavezu da te pruge osposobimo i da možemo da pošaljemo tu robu iz Republike Srpske, pre svega, ka svetu u skladu sa našim ugovorenim obavezama.